snabdevanja električnom energijom na teritoriji Paraćinske opštine je normalizovano svuda gde su se zato stekli uslovi. Van sistema je i dalje nekoliko trafostanica u gradu zbog uporne pojave podzemnih voda, koje se sporadično javljaju i u nekim objektima trafoa iz kojih je voda iscrpljena prethodnih dana kada su i vraćeni u elektroenergetski sistem. Voda iz gradskog vodovoda je i dalje samo za tehničku upotrebu. Analizu vode svakodnevno obavlja Zavod za javno zdravlje, pomoravlje i sve dok tri uzastopne analize uzoraka ne pokažu da je voda iz gradskog vodovoda zdravstveno ispravna, može se koristiti jedino kao tehnička voda. Cisterne sa pijećom vodom su postavljene u centru grada, preko puta crkve, ispred mesne zajednice Gloždak, Hale Sportova, na uglu ulica Majora Gavrilovića i Vidovdanske i u Dankovu. Po nalogu Republičkog štaba za vanredne situacije sve cisterne se šalju za jagodinu na punjenje, dodatne analize i hlorisanje, pa u tom periodu neće biti na datim lokacijama. Javno komunalno preduzeće nastavlja sa izvoženjem sve većih količina kabastog otpada iz grada. Iako je u rad uključena sva raspoloživa mehanizacija IJKP, privatnih firmi i komunalnih preduzeća iz drugih gradova, komunalci će otpad izvoziti i narednih dana kako bi se grad što je brže moguće raščistio od gomila smeća koje je ostalo nakon povlačenja poplavne vode. Iz tog razloga se na građane i dalje apeluje da preduzimaju sve preventivne mere. Čišćenje poplavljenih stambenih i poslovnih prostora, ugostiteljskih i objekata za spremanje hrane građani bi trebalo da odrade sami, najpremehanički, zatim da ih operu deterđentom i osuše. Tek tada se stiču uslovi za dezinfekciju poplavljenih područja. Na poziv štaba za vanredne situacije u Paraćinu je stigla ekipa specijalne ABH vojne jedinice koja će raditi dezinfekciju prema listi prioriteta. Štab apeluje na građane da mulj i blato ne sipaju u kišnu kanalizaciju, već da pokupe i ostave ispred dvorišta, odatle će biti organizovano odvoženje i nakon toga pranje ulica. Poplava je osim vode i mulja donela još jedan problem, gomila otpada. Vlasnici poplavljenih kuće i stanova moraju da bace sve što je voda uništila od nameštaja do odeće i obuće. Tako da su ulice koje su najgore prošle pune otpada. Javno komunalno preduzeće dano noćno radi na odvoženju otpada na gradsku deponiju, a vršila čas dužnosti direktora Nebojša Simić kaže. Mi radimo u okviru svojih mogućnosti, znači na gornjoj granici izdrživosti što se tiče radnika i mašina i svega ostalog. Znači, trudimo se da izađemo u susred svim građanima, mada u ovakvoj situaciji mi nismo u mogućnosti da svuda reagujemo onoliko brzo koliko građani očekuju. Trudili smo se da postavimo prioritete, da ti prioriteti budu u skladu sa time koliko su ti ljudi bili pod vodom i sve ostalo, znači koliko su oštećeni. Trudimo se da najveći broj naših građana, Kapacitet angažemo baš na onim lokacijama gde su ljudi bili najviše ugroženi, gde se voda najviše zadržala u kućama. Što se tiče otpada, vidite i sami da se taj otpad povećao drastično, da to nije puta dva, puta tri, nego verovatno puta dvesta. Zahvalimo se na pomoći svim volonterima koji su učestvovali u akciji račišćavanja terena posle ove vode imamo pomoć a, okolnih komunalnih preduzeća koja su nam poslala svoje kamione, svoje cisterne, hvala svima njima na pomoći. Javno komunalno preduzeće ima još jedan prioritet, uklanjanje uginulih životinja. To nam je prioritet broj jedan, znači a, svuda gde znamo da postoje uginule životinje, znači radimo to pod broj jedan čula sam, ne znam koliko je to tačno, da vam malo u, u ekipama javnog komunalnog preduzeća malo više posla prave i ovi se kupljači sekundarnih sirovina koji razbacaju praktično one gomire koje građani srede i onda je to veći posao. Mi posla. tu ne možemo ništa sad da uradimo, znači to jeste tako, ali to je to. Radnici i daju sve od sebe da sklone otpad koji se stalno gomila. Ne gledamo na, na koliko sati radimo, sta, subota, nedelja, svih dana radimo. Trudimo se da pomognemo ljudima, da shvatimo i ljudi malo nervozni, sve to mora da budemo staložni, mi i oni, pa šta drugo bi rekao? Vršila s dužnosti direktora javnokomunalnog preduzeća Nebojša Simić kaže da na gradskoj deponiji Buljanka ima mesta za sav otpad koji je sada na ulicama. Pripadnici bugarske spasilačke službe su već peti dan angažovani na pružanju pomoći u katastrofalnim poplavama koje su zadesile Paračinsku opštinu. Za to vreme potisnim pumpama velikog kapaciteta pomogli su da se voda povuče iz brojnih domaćinstava i objekata. Danas su bugarske ekipe radile na periferiji grada gde se voda najduže zadržala u dvorištima. Celiki kapacitet на цели i tim. Kapacitet naših pumpi zajedno iznosi za 40.000 litara u minuti, a pojedinačno svaka pumpa može da izbaci za, između 1.600 i 1.800 litara vode. 1.600 1.800 litara u minuti. U paračinu je pet specializovanih vozila bugarske spasilačke službe, a ekipu čini 20 ljudi. Koga došli, prvo U Paraćin smo došli sa, po dogovoru sa ovdašnjom vatrogasnom službom i, sa, i, sa, i lokalnom samoupravom, i, samoupravom i, i radimo po nalogu štaba za vanredne situacije. Po, uh, zadači koji sada spušteni od štabu. Načelnik spasilačke službe iz Plovdiva kaže da je ovo najteži oblik poplave sa kojim su se do sada suočili. Je na veliko, Zahvaćena je velika veliko, površina veliko, i najteže je na što je elektromreža ugrožena. Veliko mesto na goljama pošt. Najteže im je bilo prvog dana kada je trebalo pustiti struju i drugog dana kada su bili angažovani na Velikoj Moravi, dodaje Dimitar Bešimov i kaže da su ovde zadovoljni prijemom i saradnjom sa lokalnim vlastima i organizacijama. Turska humanitarna organizacija Kimse Yokmu danas je u saradnji sa udruženjem privrednika Sita dopremila humanitarnu pomoć u vrednosti oko 12.000 dolara građanima ugroženim poplavom u Paračinskoj opštini. Kimse Yokmu derneği eee 2002'den beri Türkiye'de özellikle Kad se voda povuče, vi imate dva goruća problema. Nema dovoljno sveže hrane i sredstava za higijenu. Pa smo mi u prvoj etapi pomoći Paraćinu dopremili pakete hrane, vode, sredstava za higijenu i dezinfekciju. A večeras stiže još jedan šleper pomoći, kreveti, ćebad i veća količina higijenskih sredstava. Veoma brzo i efikasno pomoć turskog naroda u Srbiju stigla je zahvaljujući koordinaciji sa partnerima iz SITE. Druženje privrednike SITE je i ranije zajedno sa humanitarnom organizacijom Kim si Okmu imala sličnu donaciju na stradalima u zemlju stradalima u Kraljevo pre tri godine. Naravno, udrženje privrednika Sita ne bavi se samo ekonomskom saradnjom Srbije i Turske, već u svom statutu postoji i humanitarna organizacija. U tim vanrednim situacijama. Tako da na naš zahtev, na zahtev naših prijatelja iz Paraćina i iz drugih gradova došlo je do direktne brze komunikacije sa humanitarnom organizacijom Kimse i Okmu i pre svega ja i želim da se zahvalim ispred odruženja privrednika Sita zato što su na veoma brz način reagovali. Došli su odmah narednog dana, posle već šleper sa robom, sa pomoću na putu, trebao da stigne večeras. Ono što su uspeli za veoma kratko vreme da obezbede jesu ta sredstva u higijenskim preparatima, dezinfekcijnim preparatima, u konzerviranoj hrani, u, za potrebe deci, za potrebe e, drugog stanovništa, za potrebe e, žena. Naravno i u, u sredstvima hemijskim dezinfekcijnim sredstvima kako u domaćinstvu tako i u poslanim prostorima. Humanitarna organizacija Kimse Yokmu najavila je još jednu etapu pomoći od turskog naroda. Najmlađa generacija porodice Milojević, koja preko 30 godina živi u Švajcarskoj, odgovorila je na apel koji su mladi paraćinci okupljeni u organizaciji Omega uputili preko društvenih mreža i prikupila pomoć za popravine, čiji je jedan deo danas stigao u Parač. Ja dolazim iz Čuprije, a rođen sam u sela Opaljane, opština Čuprija i donovo sam pomoć ovde u Paraćinu zato što su moje komšije. I imam puno, puno dobri prijatelji ovde. Šta se doneli? Imamo, doneli smo odećima za odrasle i za žene i za muške. Imamo najviše za decu, za bebe male, imamo pempesi, znači hrana, voda, čokolade, za ličnu higijenu. Paračinac Zoran Jedinović iz organizacije Omega je, osim organizovanja prikupljanja pomoći preko porodice Milojević, ustupio popravljenima na korišćenje dve kuće u Paračinu i jednu u Mijatovcu koju čuplje. Aktivirali smo našu omladinu u saradnji sa porodicom Milojević, Sabinom, Jasminom i Denisom, to je podmladak, i ovim transportnim preduzećama, što znači to je naš prijatelj koji uvek bio tu i pomagao je milion puta nikada to nije bilo javno za razne stvari. A Još jedna stvar je vrlo bitna ovde stavljen akcenat na to da pomoć dobiju osobe kojima treba. On je ukazao i na problem koji je Milojević imao na granici. Hoće otkače prikulicu, mora za Beograd. Pa ne može Beograd, i Paraćin ima ugrožena, i Paraćin je grad. Oni su ljudi hteli da pomognu svojim komšijama, svojim sugrađanima. I ne može tako. A u kući u kojoj je pomoć stigla u saradnji sa članicom opštinskog veća Marijom Zekić za sada su smeštene dve porodice, očekuje se još jedna. Porodica Stepanova ima sedam članova, živjela je od socijalne pomoći u postanarskom statusu u Rapčanu, evakuisana je najpre u halu, pa u kolibri, a sada je dobila trajniji smeštaj. Sinoć je ova gospodja Marija došla, ponudila nam smeštaj, rekla je da nema stvari, ali da ima prazne sobe ako hoćemo, hvala joj mi smo došli, rekla biće donacije, nabavit će nam i stvari koliko toliko, tako da, sam, da je stvarno sam zadovoljna. Siniša Milović najavljuje novu pomoć popravljenim paračincima, a Kojedinović nove humanitarne akcije organizacije Omega. Specijalno obučena je ekipa Atomsko-biološko-hemijske odbrane 246. bataljona iz Kruševca Vojske Srbije od početka vanredne situacije angažovana na evakuaciji, spasavanju i snabdevanju ljudi vodom u poplavljenim područjima u okruženju od danas radi na dezinfekciji poplavljenog terena na teritoriji opštine Paraćin. Po listi prioriteta prvenstveno se dekontaminiraju površine na kojima su odlagane životinje uginula u poplavi. Jače koncentrisanim rastvorom dezinfektanata specijalnim vozilom koje obuhvata površinu do 500 metara dužine i 5 metara širine, tretiraju se veće površine. Dezinfekcija je prvo obavljena na Parećinskoj stočnoj pijaci gde je bilo najviše uginulih životinja koje su propisno uklonjene i teren je prosušen tako da je bilo moguće obaviti tretman. Zatim i u Davidovcu. Dezinfekcija terena nastavlja se dalje na najrizičnim površinama i objektima po prioritetu, nakon toga i u gazdinstvima čije su životinje stradili delu u poplavnom talasu, tretiraće se sve što se smatra ugroženim površinama na područjima zahvaćenim poplavom inače sredstva za dezinfekciju koja se koriste su na bazi hlora obezbeđena donacijom Kruševačke vino župe tako da se površine i objekti mogu koristiti kad se osuše i iz vazduha nestane njihov specifičan miris Sve strahote poplove pretrpeo je i deo grada između Pijace i Vidovdanske ulice u kvartu do škole Rade Domanović. Ulica Momčila Popovića u delu oko senovitog parkića, pod krošnjama ogromnog drveća, više nije oaza hladovine i zelenila, mesto za bezbižnu dečiju igru. Debeo je i svež sloj mulja ostao je kad se voda povukla i to je otprilike sve što je i ostalo, pored golih zidova, obojenih tim istim muljem do visine od preko dva metra. Nisam ja jedina, mnogi su možda gore od mene prošli. I žao mi ih isto. A šta je ono najvrednije što ste izgubili? Šta vam najteže pada? Po sve mi najteže pada, po svima nama. Ja, ja sam za pojedine stvari mnogo trpela, drugi isto. Ista stvar, mnogo žalost. Ja i za druge mislim. Nije samo na sebe. Bitno da su moji unučići živi, zdravi i daci i kraj. Wilsonova ulica zakrčena je blatom i otpadom, koji je dojuče bio nečije pokućstvo. Potopljene stvari su neupotrebljive, pa su i ovde ljudima ostali samo natopljeni zidovi. U Molijerovoj ljudi čiste već tre dana, blato na ulici se osušilo, ali još ga ima u podrumima i kućama. Pazi, ja prvi put da doživim poplovo, to je nešto, e, ja sam se iznenadila da od tuda, od tuda je grunuo potok. I onda s ove strane ulaza, imam tri ulaza, i s te strane, a iz, najviše iz podruma pa posle, nije prošlo deset minuta. Komši došao po porodicu, I ja stojim onda visim. I on brže komšinice, beži, beži. Ja do se iđe ona voda ovde. Beži i kod njih sam spavala prvo noć u tazminu to. otac da pa prema staklare pa onda visina. I... Tam... A kad ste uspeli da uđete u kuću? Kad se povukla voda? Pa boga mi drugi dan. Drugi dan, ali to sa čamac i gazila sam. Ali morala sam lek, nisam muzla. Ali imate neku pomoć u čišćenju? e, Došla mi deca, juče su mi iznela ovi učenici, ali treba mi još iz sobe, evo vidio gospodin, tamo još treba da se iznese. U ovom kvartu spasavanje je trajalo cele noći tokom poplavnog talasa, zahvaljujući brzoj reakciji komšije vatrogasca Zorana Marinkovića, koji kaže da je odatle evakuisano 60-ak građana. Tek kad je opasnost prošla, Zoran je obratio pažnju na svoju kuću koja je potopljena kao i ostale. Sve priče o solidarnosti i pomoći su slične i srećom preovlađuju nad onim drugim pričama o sebičnosti i ogorčenosti. Osnovne škole u gradu i škola u Donjoj Mutnici, Vrtići i srednje škole u Paraćinu neće raditi do kraja nedelje. Od četvrtka 22. maja nastavljaju rad škole u Popovcu, Potočcu i Sikirici i njihova područna odeljenja, Odluka je štaba za vanredne situacije. U tim školama izvršena je dezinfekcija prostorija. Na osnovu analize stanja u našim školama prisutne tekuće vode, štab za vanredne situacije opštine Paraćin doneo odluku da se u seoskim školama, u Sikirici, u Popovcu i u Potočcu krene sa nastavom sa sutrašnjim danom, znači od četvrtka 22. maja. Mi smo sproveli kompletnu dezinfekciju svih prostorija u našoj školi, sredstvima koje koristimo za dezinfekciju i od sutra naši učenici mogu da krenu u školu potpuno bezbedno. Nekoliko naših zaposljednih je pogođeno ovim poplavama, međutim nastava neće da trpi, mi ćemo nastavu normalno da sprovedemo, časovi će trajati normalno 45 minuta, tako da neće biti nikakvih problema u funkcionisanju škole. Šta je preporuka štaba kada je u pitanju boravak učenika, odnosno to odakle će se oni snabdevati vodom? Pa preporuka je da koriste flaširanu vodu, da ovu vodu koriste samo za pranje ruku, znači da je ne koriste za piće. Odluku o realizaciji ekskurzija i izleta nastave u prirodi organizaciji maturskih večeri doneće Ministarstvo prosvete u konsultaciji sa Republičkim štabom za vanredne situacije. Precizna procena štete od poplava nastala na školskim objektima još uvek nije moguća. Ministarstvo prosvete će učiniti sve da ne bude produžetaka školske godine, a da se učenici iz ugroženih područja koji su sa roditeljima smešteni u prihvatnim centrima uključe u psihosocijalnu podršku. Povodom vanredne situacije i štete izazvane katastrofalnom poplovom, kompanija Holcim Srbija obratila se sa opštenjem u nameri da upozna javnost sa svojim angažovanjem koje će i dalje biti nastavljeno. Na dan kulminacije poplavnog talasa u opštini Paraćin, Cementara Holcim je odmah formirala tim za vanredne situacije koji je stalno pratio situaciju sa primarnim cijeljem da osigura bezbednost svih zaposlenih i njihovih porodica. Od samog početka krizne situacije zaposleni s holcima su učestvovali u akcijama spasavanja, postavljanju zaštitnih bedama, evakuacije i transportu spasenih do prihvatnih centara. Za evakuisane holcim je obezbedio vodu za piće i hranu, za akcije spasavanja kamione dampere, čamce, pumpe za vodu, drobljeni kamen, sredstva za čišćenje i drugo. Direktor Holcim Srbije Claudio Sore izrazio je saosećanje sa situacijom u Srbiji i Paraćinu i divljenje trudu i solidarnosti koju su pokazali građani. Holcim ima nekoliko timova volontera koji pomažu kolegama, komšijama i drugim članovima zajednice da očiste svoje poplavljene kuće. Cementara Novi Popovac nije ozbiljno pogođena poplavama, ali su aktivnosti u holcimu smanjene na minimum kako bi se oslobodili resursi potrebni za učešće u sanacijama posledica poplave u opštini Paraćin koja će se nastaviti. Ana Milojević, Rastko i Nikoleta Marjanović imaju sedam, odnosno osam godina i mogu biti primer svima kako treba razmišljati u ovakvim situacijama kada nečije malo, drugima znači mnogo. Ovo troje paraćinskih mališana odlučilo se na humanost i tu svoju odlučnost sproveli su u delo, došavši u zgradu opštine gde su zameniku predsednika Jugoslavu Lukiću preneli svoju nameru da na žiro račun za pomoć ugroženima u poplavi uplate novac koji su prikupili. Ja i Rastko smo se igrali i Nikoleta i s našim drugom o, hteli smo naprimo neku prodavnicu. Ne e, uh, <laughs> I? Um, I onda smo došli na ideju da to radimo u dobrotvorne svrhe, Aha. ali naš drug nije hteo, pa je umjesto njega došla Nikoleta. Dobro, vi I da... ste i komšije. I kaži mi, ovaj, Nikoleta, da li mame, tate znaju za to, šta su vam oni rekli? Pa oni naravno su odmah saznali za to i rekli su da smo jako dobri ljudi i da smo humani. Rastko je pozvao svoje vršnjake i drugove iz škole da slede njihov primjer, a sa nama podelio podatak koliko su njih troje za jedan dan prikupili novca. Mi smo skupili 1406. 1648 Dinara Dinara Ana, Nikoleta i Rastko su sa svojim roditeljima prikupljeni novac uplatili na žiro račun koji je opština Paraćin otvorila za uplatu donacija ugroženima u Ploplavi, a to mogu i ostala fizička i pravna lica da urade. Broj računa je 840 povlaka 744 151 843 povlaka 84 model 97 poziv na broj 61 povlaka 077. Udruženje distrofičara i društvo za cerebralnu i dečiju paralizu dobili su pomoć za čišćenje prostorija koje je dela u ulici Franše de Perea. Juče su tu bili paraćinski volonteri, a danas dobrovoljci iz Ćuprije. Predsjednica udruženja distrofičara Marija Radovanović je za vesti rekla da se nada da će prostorije uskoro biti osposobljene za rad. Mi smo došli utros iz Ćuprije. Ovi, u je grupa mladih ljudi koja je bila samo inicijativno se organizovala i od prvog trenutka kad je, je čitala ova situacija krenula, oni su na, na terenu i pomažu. E, prosto imam zabranu, da kažem, bilo što više od njima, kao što možete vidjeti, oni nose maske da se ne bi prepoznali, prosto ne žele publicitet, tako da ovi, nećemo da ih reklamiramo nešto, puno reći ćemo samo da sve mi izuzetno zahvalni kao udruženje, a verujem da, da, su i svi oni ostali ljudi za koje oni neumorno rade svih ovih dana i, i pomaš. E, ja bih da napomenem da, da su nam juče bili volonteri svoj centra odavde Ove, i oni su eto, taj neki prvi deo posla oko čišćenja dvorišta i, i samog WCA koje je neophodno nije zbog odnošenja vode odradili, oni teži deo posla rade momici i koji su danas tu. Ovi, tako, da, tako da ćemo mi eto, ovi, i, i udruženje distrofičara kao i udruženje neče cerebralne paralize onako zajedničkim snakama danas da očistimo i pokušamo da, da što više vratimo normalu što će čini se biti mnogo teže nego što to možda izgleda. Udruženje distrofičara se pripremalo da obeleži desetogodišnjicu rada, ali poplava je to odložila. Dobri mladi ljudi pomažu članovima oba udruženja da ponovo imaju uslove za radi okupljanje i organizovanje pomoći članovima koji su poplavljeni. Za te članove pomoć je najavio i Savez distrofičara Srbije. Posle povlačenja poplavne vode koja je zahvatila područje opštine Parećin, kada je veliki broj stambenih i poslovnih objekata u većoj ili manjoj meri poplavljen, u sprečavanju realnih mogućnosti pojave zaraznih bolesti i infekcija, najbitnije su mere prevencije koje građani sami preduzimaju u svojim kućama, stanovima, u gostiteljskim objektima, posebno u objektima u kojima se sprema hrana. Mere imaju efekta samo ako se sprovode prema uputstvima stručnjaka. Najbitnije je da građani svoje objekte prvo dobro očiste mehanički od naplavina mulja, zatim operu deterđentom i sačekaju da se prostorije prosuše. Kada budu obezbeđeni svi potrebni uslovi, bit će organizovana dezinfekcija poplavljenih područja. Štab za vanredne situacije uputio je apel građanima da mulj iz dvorišta i objekata ne bacaju u otvor atmosferske kanalizacije. U ovakvim situacijama neophodno je održavati prohodnost sistema za odvođenje atmosferskih i otpadnih voda, jer bi začepljenja mulja mogla da izazovu nova izlivanja. Prikupljeni mulj treba ostaviti ispred dvorišta i objekata, odakle će ga ekipe pod ingerencijom štaba za vanredne situacije ukloniti na odgovarajući način. Prema informacijama dobijenim od nadležnog tržišnog inspektora u prodavnicama na teritoriji Pomorovskog okruga nije evidentiran ni jedan slučaj nepravilnosti kada je reč o povećanju cena vode i druge robe u vanrednim okolnostima. Tržišna inspekcija obavlja stalnu kontrolu, posljednja redovna je obavljena u oči same poplave i nastavljena tokom vanredne situacije kako bi trgovci bili upozoreni na mere koje slede ukoliko podignu cene. Nije isključeno da je bilo pojedinačnih slučajeva, ali inspekcija nije naišla na takav u terenskoj kontroli, tako da ni jednog prekršaja nije bilo. Šta više, trgovci su pokazali spremnost da doniraju vodu i ostalu potrebnu robu, kažu inspekciji a roba iz poplavljenih prodavnica i magazina koja se izvlači čisti i pere na javnim površinama u gradu ne bi trebalo da se nađe u prodaju u buduće. Ona će postati predmet tržišne inspekcije tek u slučaju da se ponovo pojavi na rafovima prodavnica što će nadležni inspektori utvrđivati na terenu.